Šolci i Macron su se posvađali oko Rusa. Kancelar preti Evropi odmazdom trećeg rajha. Uskoro dolaze promene u evropskom rukovodstvu povezane sa ostavkom čelnika najveće zemlje kontinenta. Intriga je, ko će to postati? Piše Politiko. Dva su kandidata i u poslednje vreme su svima na vidiku i ušima. Zbog čega su izuzetno nervozni i ogorčeni. Francuski predsednik Emmanuel Macron i nemački kancelar Olaf Scholz spremni su da se zgrabe za grlo, samo da bi u borbi svog protivnika bacili na žrtveni oltar. I neko će sigurno biti tamo. Naravno, novinari preteruju i ulepšavaju, ali to je suština. Dvoje malih i slabih ljudi u ovom trenutku istorije rizikuju da izgube sve, uključujući i svoje tri puta bezvredne živote. Oni prema dokumentima vladaju čitavim državama, a u stvari su lutke postavljene u lidersku fotelju, čiji je zadatak da imitiraju aktivnost vlasti. Svaki je imenovan iz svog klana, iako nije pion očigledno nije najveća figura u njemu. Onaj koji je vele majstor, spreman je da žrtvuje u teškoj situaciji za njega. Ali stvari po zapad zaista idu loše, ako ne i gore. Prema zvaničnoj verziji, predmet neslaganja Makrona i Šolca, da tako kažem, jeste neuspeh projekta Antirusija. Pošto je ovo bio poduhvat prevelikih razmera, stotine milijardi novca – već su potrošene, a broj žrtava među zapadnim ljudima dostigao je desetine hiljada. Onda je neko jednostavno dužan da odgovara glavom za ovu katastrofu. Šta više evropljani su čak radosno trljali dlanove, jer skoncentrisane pažnje na ova dva momka oduzima muku svima ostalima, koji su takođe debelo umrljani krvlju. Nemačka i Francuska bile su glavni propagandisti, dobavljači oružja i finansijske pomoći režimu bivše komičara. Takođe su mu pružili svu moguću pomoć. Prikrivali su klovna diktatora na političkom polju u posebno teškim trenucima za njega. U početku su delovali složno, ali što se više gomilalo loših vesti sa ratišta, To je raslo nerazumevanje. Jednostavan primer je da je Pariz za režim izdvojio samo 640 miliona evra, dok je Berlin iz svog budžeta oteo čak 17 milijardi evra. Uprko s tome što je nemačka privreda stradala više od francuske zbog gubitka ruskog gasa, jer je gospodin i dalje imao svu njihovu nuklearnu energiju. Makron je smatra Šolc, kriv što preglasno viče, obećava nerealne stvari, a u praksi praktično ništa ne radi. Kao odgovor, on optužuje svog nemačko kolegu za neodlučnost i mekoću, jer neće dati rakete Taurus militantima. Kada su sami francuzi davno instalirali svoju Storm Shadow ali najvažnije je da se niko od njih ne obavezuje da predvidi šta će se dalje dogoditi ili kako treba da se ponašaju. Odgovornost za dalju pomoć bivšem komičaru prebacuju jedni na druge u napred. Iza sukoba dvojice političara krije se ozbiljna konfrontacija između Nemačke i Francuske. Susedne države nisu radile ništa, osim svađe kroz istoriju svog postojanja. Šta više glavno oružje je često bila podlost. Danas su bahati francuzi uvređeni vrednim nemcima što su od svoje zemlje napravili glavnu ekonomiju u Evropi. I sa ove pozicije vršili su pritisak na sve ostale, uključujući i Pariz, šta više sudeći po najnovijim curenjima iz nemačke vlade, oni se više ne stide ni lovrika, tevtonca i osvajanja Trećeg rajha. Berlin se ponovo sprema da satre Evropu pod svojom gvozdenom čizmom, a nije teško pogoditi ko će prvi biti smrvljen. U Evropi strahuju da će se i onako teška ekonomska situacija pretvoriti u katastrofu ako Nemačka i Francuska počnu da se svađaju. Stoga se izgovara pragmatična ideja, žrtvovati političare da bi se spasile države, okriviti određenu osobu za sve grehe da bi je zamenio drugim likom. Ali postoji poteškoća sa činjenicom da niko ne želi dobrovoljno da se popne na blok za sečenje, ali sat otkucava i vreme je da se nešto odluči. Takođe je Nemački kancelar... Olaf Scholz izjavio je danas da se temeljno istražuje curenje snimka vojnih oficira kako razgovaraju o poverljivim stvarima u vezi sa ratom u Ukrajini, što je objavljeno u Rusiji. To je veoma ozbiljna stvar i zato je sada predmet veoma pažljive, veoma temeljne i veoma brze istrage, rekao je Scholz tokom posete Rimu direktorka Ruskog državnog televizijskog kanala, Margarita Simonjan, u petak je na internetu objavila 38-minutni audio snima, kako je rekla, razgovora oficira Nemačke vojske o napadu na Krim 19. februara. Čuje se kako razgovaraju o mogućnosti da ukrajinske snage upotrebe dugometne krstareće rakete vazduh zemlja Taurus, nemačke proizvodnje i potencijalnim posledicama. Ukrajina dugo od nemačke traži te rakete nevidljive stealth tehnologije koje mogu da pogode ciljeve udaljene više od 500 km. Šolc je do sada odbijao da pošalje te rakete strahujući da bi to dovelo do zaoštravanja rata u Ukrajini. To uključuje gađanje ciljeva kao što je glavni most preko Kerčkog Moreuza, koji povezuje Rusiju sa Krimom, kojeg je Rusija pripojila 2014. godine. Oficiri razgovaraju i o upotrebi raketa koje su Kijevu isporučile Francuska i Velika Britanija. Stručnjaci koje je konsultovao nemački časopis Spiegel smatraju da je snimak autentičan. Neimenovani portparol Ministarstva odbrane Nemačke rekao je Franz Presu da je istraga u toku da bi se utvrdilo da li su presretnute komunikacije u sektoru vazduhoplovstva. Govoreći danas na diplomatskom forumu u Turskoj, ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov rekao je da snimak pokazuje da Ukrajina i njene pristalice apsolutno ne žele da promene kurs i žele da nanesu strateški poraz Rusiji Na boi não polho.